morao sam proći taj, morao sam se infiltrirati. Ono cigla kroz mahalu, to će, Sarajevo imalo taj. Kupi cigare mali, pošalje. Ja, to ove stative, dvije, znaš što ste ima. Ba, to, ta mahala, Sarajevo, pa evo vam je odličan fol. Dino me jednom zvalo, to je gotovo, mislim, raz znaju za to, kao ne mogu se uviše i pričati. Znaš, Dino Merlin. I ona, on je sad, recimo, da, znaš, onaj, Sebilj, Bašaršija, ona ulica Miloša Obilića, ne znam kako se sad zove, i sad oni taksi. Ne vjerujem da se sad zove. Normal, sad više ne, a? E, sad, to je glupost, najveća, da, mi nikako da naučimo da malo, malo mi mijenjamo imena ulica. Možda Muse Keseđe se sad zove. Pa moguće. Ako je bilo Marko Kraljevića sad. Normal, nije bilo Miloša Obilića. Ma da je Marko rekao, ubio boljeg, od sebe boljega. Ja. Kad je pobedio Musu, pazi. Nekad je bilo vi teške vreme nego danas. A, mnogo. Dobro. A i sad oni mahalaši sarajevski, tako ste to sve ima, ima dvije stative, neki nima i neki ima ovdje sedmicu, gore i šesticu ovdje. Ali se ne vide. Ali gdje košpice se jedu uredno grizu, nokti, kako to se nikad ne zna. I nema, i on to sad to gledaj ovo, to ide Dino Merlin, sad pospremio se. Ja, pa to je Sarajevo, halo, pisac napiše Štandriću. I oni normalno drže se za genitalije, tako razlače ga lijevo, desno. Tu sasvim normalno na haubi, ovo ide Dino Merlin, sad ovaj novi styling pospremio, biciklom uz ovo, pored njega psio. Šta ima Dinče, jesi dobar, i čim te tako prozvu, znači, ti moraš biti prespreman. Pred, znači, neđe si ti u mašini, 2000 obrtaja, gotovo. Ili izgubi se, možda, tako. Ma imamo odmah ti, znači, šta ima, odmah znaš da ti je neđe klem. Nešto krenulo. Nešto igra. I on, evo, polakice je ovo, da. Na kaj rane čuli smo da si dao 15 milija modernih, moderni su euri. 15 milija modernih da ugradiš tu kost, tu frizurica legla, jel? Kaže on, ješ, što, u čemu je problem? Kao ono, dao se svoje pare, šta vas boli, briga ono. Maj Boga, ti jedan, kao nije veze, nego bolje je da s nama dao milj dvije, mi bi te svi zvali čupo. I bez te filiče. Bez, a ovako nikad čupo biti nećeš ti. Pa da misli, kako, pa to ne možeš smisliti čovjek. Ne, ne, to je, kroz tu školu moraš prvo. E, to je sarajevski stadion. Dobro, a šta si...